Veliki pozdrav i dobrodošli u novi podcast EU mogućnosti. Književnost je jedan od najboljih načina za međusobno upoznavanje, za izgradnju bolje i jače zajednice i zato smo rešili da u narednim minutima govorimo baš o knjigama, piscima, književnosti i nekim novitetima koje vas uskoro očekuju u Evropskoj kući. Naš današnji gost je Borislav Čičovački, pripovedač, romansijer, kamerni muzičar, ali još mnogo toga. Za početak. Prvo, dobar dan, dobrodošli i hvala. Hvala vama. Što ste ovde sa nama. Ovde ste u svojstvu i u funkciji koja se vrlo konkretno tiče aktivnosti Evropske kuće, ali ja prvo moram da vas temeljnije predstavim. Vi ste autor i brojnih romana i dobitnika brojnih nagrada. Vi ste urednik i priređivač akademske knjige, je li tako? I jedan od urednika projekta Kreativne Evrope, književnost izvan granica na putu kroz novu Evropu. Sve sam rekla ispravno. Sve. Dobro je. Sad ćete vi nama da objasnite ono što nas interesuje, zapravo gledalcima našeg podcasta. Projekat Kreativne Evrope koji sam pomenula, književnost izvan granica na putu kroz novu Evropu, donosi srpskim čitaocima prevode autora iz različitih jezičkih i kulturnih sredina, ali reklo bi se da svi oni imaju zajedničku nit koja ih povezuje, potragu za sopstvenim identitetom u globalizovanom i modernom svetu. Dok ovo izgovaram, toliko je nešto što zvuči poznato, nešto što svi preživljavamo i proživljavamo, pa me i ne čudi zašto ste se opredelili za ovu nit, kao i pokušaj razbijanja barijera i predrasuda, što je takođe jako važno. Sad, još nešto jako važno, ja ću da vam time i postavim konačno prvo pitanje. Zašto je važan dijalog na ovu temu? Pre svega je zanimljivo da recimo posmatramo koliko mi, a možemo da kažemo čak i u nekadašnjem smislu velike države, one koje se hvala Jugoslavija, pa u smislu današnje naše, koliko mi zapravo poznajemo umetnost, konkretno književnost naših suseda. Veliko je pitanje. Ja ne bih smeo mnogo da vam kažem o tome iz svog ličnog iskustva, zato što je kod nas literatura naših suseda bila nedostupna ili vrlo teško dostupna. Možda zato što sam ja poreklom iz Vojvodine, pa je možda mi se činilo da je bilo možda neki priliv veći mađarske književnosti kod nas, a i s obzirom na Nobelovca u Imrea Kertésa, moguće da je bilo nekako pristupačnije, ali o rumunskoj književnosti, bugarskoj književnosti, albanskoj književnosti, pa i grčkoj znamo veoma malo. To jeste malo bez veze. Pretpostavljam da oni znaju više, makar zbog toga što mi imamo isto Nobelovca, ali jednostavno ne znamo mnogo, ni iz prošlosti, ni danas. Sada, kulture koje imaju, ajde da kažem, ne širi, nego drugačiji način prezentovanja evropske umetnosti, kao, na primjer, Zapadna Evropa, na primjer, Holandija, o kojoj ja najbolje poznajem, sticam okolnosti, nosi jednu drugačiju ideju. Tamo situacija ravnopravnosti je ravnopravnija nego kod nas. To je na neki način tačno, zato što, bez obzira što mi misli, gledajući naše televizijske programe, da ceo svet mrzi Srbiju, to je sve samo nije tačno. Dakle, tamo postoji jedna zaista zainteresovanost za to šta se dešava u drugim zemljama, naročito u malim narodima i u malim jezicima, kao što je naš, ali kao što je, na primjer, i holandski. Zato je poduhvat koji je akademska knjiga preuzela od ključne važnosti, jer mi zapravo međusobno, narodi naši susedni, ali uopšte, ne možemo da se dovoljno upoznamo. Mediji, odnosno televizije i programi koji govore o našim situacijama, ne možemo da kažemo da su tačni i ne možemo da kažemo da su neki koji nude mir i pomirljivost. Ali literatura svakako jeste. Jer dovoljno da prepoznate da, recimo, se nekoj porodici u Albaniji na moru desilo isto nešto što se desilo, recimo, nekoj porodici koja je živjela na Dunavu, jel? Možda bude slično i da mi kažemo, pa vidi, i oni su patili, kod njih je teško. Prosto, literatura ima mnogo dijapazona delovanja. Odnosno, dijapazon je ogromno, veoma je široko. Jedan od toga je
da se mi zapravo pre svega kao ljudi prepoznamo i da shvatimo da imamo iste emocije. Načini pod kojima mi živimo su ekstremno drugačiji, a čak i među susedima, ali su emocije iste. I situacije pod kojima mi te emocije doživljavamo su takođe veoma slične i to je način da se jedni drugi upoznaju. Pazite, šta je zapravo jedan pisac? Jedan pisac zapravo želi da podeli svoja, pre svega, emotivna iskustva sa ljudima koji možda ih imaju, a možda ih nemaju. Pisac pomisli, možda je ovo moje emotivno iskustvo toliko posebno, barem za mene, da moram da nađem sabesednika, makar čitaocu, ili moram da nađem nekoga s kim bi to podelio, možda, ili nekog ko još to ne zna, prosto da kažem. Eto to. Tako da je ovaj projekat zaista divan, izvanredan i zbog toga što donosi, da kažem, pisce koji su iz, da kažem, velikih jezičkih područja, kao što je Italija, kao što je Engleska, ali opet tu imamo nešto vrlo specifično. Naša divna Bookerova dobitnica Ana Berns, ona je zapravo prva dobitnica Bookerove nagrade iz Severne Irske. Dakle, to jeste veliki jezik engleski, ali pazite, to je jedna specifičnost. Zatim, veoma je, to govorimo sad o velikim jezicima, malim jezicima, kao što je, na primjer, albanski jezik, zbog toga što relativno malo ljudi govori, je takođe ovde posvećena pažnja, što je meni predivno, jer zaista ja lično nisam mogao nikad dođem u kontakt sa albanskom književnošću, vrlo malo nešto preko Holandije, tako da je Tom Cooka i njegov roman Pošast jedan od najzanimljivijih knjiga u ovom izdanju. Sad sam već previše rekao. Ne, niste, sad ste zapravo počeli da nam dajete odgovor na pitanje. Naravno da ću iskoristiti priliku da sagovornika poput vas pitam koje naslove eventualno možete da nam preporučite. Evo već ste preporučili dva, a i mene, a verovatno i ovi gledalce podcasta bacili u razmišljanje. Zaista, da li je moguće da toliko malo poznajemo književnost koja nam je najbliža geografski? Vrlo malo. A mnogo više o američku književnost ili već mislim evropsku, u zavisnosti od toga dakle, o kojoj zemlji pričamo. Ali evo, pomenuli ste jedan albanski naslov. Jeste. Imamo zanimljivo Anastasija. Ajde nam još predloga, znam da naši gledalci vole da čitaju. Anastasija Gavrilović, potpuno, dakle, zvuči srpski, imena je rumunska mlada spisateljica, koja je zaista napravila divne uspehe. Ona je takođe ovde, znači, to je nešto što, dakle, ona očigledno je dalekim poreklom Srpkinja, ali piše na rumunskom i vrlo je važan pisac. Naravno, Gauss, njega moramo posebno da cenimo i tretiramo. On je jedan Karl Markus Gauss, austrijski pisac koji je zaista već i značajno i, kako da kažem, utemeljeno ime u našoj književnosti, odnosno u književnosti, da kažem, južne Evrope, pogotovo što on i dalekim poreklom i uopšte interesovanjem vezom za Balkan. Austrijanci ipak ne mogu da ne budu vezani za Balkan, ali u ovom smislu je to književna veza koja je zaista divna. Zatim, Laslo Darvaši, već sam govorio da možda o mađarskoj književnosti naši čitaoci i mi uopšte možda više znamo od ostalih susednih zemalja. Naprimjer, Laslo Darvaši je prvi dobitnik međunarodne nagrade Aleksandar Tišma, što je vrlo ugledna nagrada. Tako da su to pisci, dakle, svako od njih ima neku veliku nagradu, kao Strega, recimo Veronese, italijanski pisac. Oni su veoma zapaženi u svojim sredinama, ili Booker, kao što se pomenuo, Ana Berns. Dakle, vrlo zapaženi i to jesu neki od kriterijuma zašto smo se odlučivali za listu koju sam evo sad delimično spomenuo, upravo zbog toga što nudi specifičnost razmišljanja, izraza i specifičnost jezika s druge strane, kao što su albanski, kao što su mađarski, kao što su rumunski, u našoj sredini veoma važno. Da bih vam uopšte postavila pitanje da li primećujete da postoji zainteresovanost veća čitalačke publike za ovaj tip naslova i knjiga, prvo mora da postoji ponuda. Tako je. Teško je reći, verujte, ja nisam se bavio, ali zanimljivo je pitanje šta je zapravo u sferi, šta je zanimljivo u sferi čitalaca. Da li je to zanimljivo radnja, da li je zanimljivo
zanimljiva drugi pogled, da li je zanimljiva druga kultura. To je sve ono što je jako interesantno. Tako da se čitaoci veoma mnogo razlikuju. Ali u svakom slučaju čitaoci koji vole, prate i sa strašću, ja to mogu veoma da znam, sa strašću prate novu literaturu, a takvih sigurno ovde ima, ja ih sve ovde mnogo pozdravljam, oni će zaista naći književno zadovoljstvo u čitanju ovih naslova. Ja samo znam da sam jedan od onih čitalaca koji kada uđe u knjižaru i kada vidi top listu, Da. produži dalje. Da. Znači, potpuno prema nekoj najzabačenijoj polici ali dobro, naravno, poštujemo i bestsellere, mislim, svako, sve ima svoje. Jeste, znate, kako je to, bestselleri su nastali zato što je narod u tokom istorije masovno postao pismen. I, pazite, ono malo literature, ono što se čitalo u ranijim vekovima, to su čitali samo pismeni ljudi. Sad, kako je pismenost, hvala Bogu, proširena, mi ne možemo time ni da ograničimo interesovanje ljudi samo na literaturu koja pruža neka pitanja, koja zapravo postavlja pitanje i postavlja sumnje. Mada bi bio zanimljiv sociološki eksperiment. Bio bi, ja se slažem. Ali zabranjeno je, mislim, u humanim naukama, po definiciji, nema eksperimenta. Ali mene bi, ja verujem da može nekoga da zanima što se zaista dešava. Nazovimo to istraživanje. Jeste. Da ih zanima nešto što je novo, što je drugačije, to je neka strast. Pazite, to je kao neka vrsta putovanja. Bio sam u Italiji, ali nisam bio recimo na Jadranskoj obali, pa ajde sad idemo na Jadranskoj obali, eto to je. I onda sve je novo i drugačije. Da, načuli smo ovde neke... Jesmo. I došli do nekih zanimljivih ideja, da li ćemo ih realizovati ili ne. Dobro, neko možda čuje, znate. Da, neko možda čuje. A i kvalitetan razgovor uvek je nešto što je dobro u krajnjoj liniji, zato je forma podcasta tu. A sada da pređemo na nešto čemu se svi radujemo, a to je činjenica da će u okviru književnog kluba Kreativne Evrope, koji uskoro počinje da se realizuje ovde u Evropskoj kući, 4. oktobra gost biti Edzard Mike. Ja sam dobro izgovorila. Ja mislim, Edzard odlično izgleda Mik, jedino mi se čini da neće biti 4. nego da će biti 17. To je sad stvar, evo da ja mislim da je 17. 16. 17. ali bit će ovde sigurno na dostupno. Ažurirati u skladu sa njegovim rasporedom i promenom termina. Edzard Mik je jedan od... To sam htjela da vas... on je jedan od najznačajnijih trenutno holandskih književnika. On je već veoma dugo, skoro 3 decenije prisutan na holandskoj književnoj sceni. On je inače veoma širokog obrazovanja, pošto je završio pravo, pošto je pasionirani ljubitelj arhitekture, tako da on je po celom svetu vodio intervjue i radio intervjue sa najznačajnijim arhitektama današnjice. Tako da je i to jedna veoma zanimljiva oblast njegovog života. Zatim je u divnom braku sa jednom od najznačajnijih holandskih kompozitorka, ona grčkog porekla, Kaliope Cupaki, i ona će da dođe sa Edzardom ovde. I tako da je radio libreta za njene opere ili za njene kantate i jedan veoma široko orijentisan umetnik koji je osim svog kreativnog rada još i glavni urednik najstarijeg holandskog časopisa za kulturu, koji se zove Vodič, The Hits. I to je njegov sjajan posao. Veoma je ozbiljan pisac u smislu da je posvećen, da dosta radi, da recimo veoma je produktivan, ali produktivnost kod njega, meni se čini čak još i kvalitet još podcrtava. I mi smo se ovde bili odlučili za jedan intrigantan roman, intrigantan sa nekoliko aspekata, roman Mea culpa, znači Moja krivica, Edzarda Mika, koji zapravo govori o jednom suštinskom problemu koji se tiče zapadne Evrope, pa samim tim Holandije. A to je zapravo da li postoji zaista realna mogućnost potpunog saživljavanja autohtonih Holanđana i onih koji su došli, na primjer, Turaka.
Jer to je veoma interesantno, zato što mi znamo nešto o tome, mi znamo da tu postoje uglavnom sukobi, da to nikako ne ide zajedno. Međutim, pazite, vi ćete vidjeti, na primjer, u Holandiji, da su predstavnici parlamenta, članovi parlamenta već godinama, ljudi koji su došli, dakle iz Somalije, iz Turske, iz Iraka, dakle koji su holandski državljani i koji su već u parlamentu i u funkcijama, znate, vlade. Sad onda to opet izgleda, jer to opet treba da postavimo lepu sliku naše Holandije, izgleda kako je to sve bajno i divno. Sada, ovaj roman se bavi time kako to zaista jeste. Dakle, postavljeno je na veoma zanimljiv način da su dva najbolja druga išla zajedno u školu, u isti razred, to relativno elitnu školu. Završili su obojica, odnosno jedan završio pravo, drugi nije, Turčin je završio pravo i ceo roman je zapravo pokušaj da se sagleda katastrofalne posljedice jedne tuče iz njihove mladosti, pri čemu jedan od njihovih drugara ostao invalid. I da se iznađe ne mogu da kažem ko je kriv, čija je greška, čija je odgovornost, ali da se nađe šta je dovelo do toga. I vi na kraju romana shvatite da je odnos između Holanđana rođenog tamo i Holanđana odraslog tamo, a Turčina apsolutno nemoguć na onom osnovnom suštinskom nivou. Oni će biti u istoj čaši, ali će jedno biti ulje, drugo će biti voda. Nisam očekivala ovaj zaključak, ali dobro, to uvek govori nešto o čitaocu zapravo. Da. I opet se vraćamo o emociji. Jeste. Što je suština. Tako da ono koga zanima ta, da kažem, veoma goruća tema, jer to je jako goruća tema u zapadnoj Evropi, pogotovo sada sa odnosima gde se sve više ljudi izjašnjavaju pro-palestinski, a anti-izraelski u zapadnoj Evropi, što je u sukobu sa zvaničnim politikama njihovih zemalja. Ova knjiga je, ona je na jedan vrlo, da kažem, miran, jednostavan holandski način, ali sa preplitanjem vremena, govori o zapravo nemogućnosti integracije potpune, ali mi mislimo da je to već, da ta integracija postoji sve dok ne dođemo do kraja knjige. Evo da ponovimo gledalcima, dakle govorimo o knjizi Mea culpa Edzarda Mika, koja će biti predstavljena ovde u Evropskoj kući u okviru književnog kluba Kreativne Evrope, koji uskoro počinje sa radom. Evo pred kraj, brzo proleti vreme, kažite nam koje evropske pisce možemo još da očekujemo u narednom periodu pored njega, ako... Evo, nešto vrlo Smem zanimljivo. to da pitam. Evo ja ću da otkrijem jednu lepu tajnu. Dolazi Tom Kuka, albanski pisac. On će da bude ovde gost za vreme sajma. Njega roman Pošast, jer ono što je zanimljivo u celoj ovoj ideji akademske knjige jeste da se čuje mali jezik, da se čuje kako govori. Baš ideja naša u akademskoj knjizi upravo usmerena ka tome da se čuju mali jezici. Dakle, da ne govorimo na engleskom međusobno, kojeg svi znamo, nego da govorimo na holandskom, na albanskom, sa prevodom, da se i čuje nešto što je druga melodija, što je nešto drugo, što je drugi način izraza svega ono što mi isto kažemo, a nije nam toliko blisko i poznato. Tako da sajam očekuje jednog sjajnog albanskog pisca i njegov izvanredan roman Pošast. Mnogo vam hvala, radujemo se svim navedenim događajima i željno ih iščekujemo. Ljubitelji književnosti i ljubitelji muzike, vidite kada se neko bavi muzikom, obraća pažnju na to kako zvuči određeni jezik. Ništa to nije slučajno. Još jednom hvala na vremenu koje ste izdvojili za nas. Dakle, naš gost je bio urednik i priređivač akademske knjige i jedan od urednika projekta Kreativne Evrope, književnost izvan granica na putu kroz novu Evropu. Hvala vam na pažnju, ovo je bio još jedan podcast EU mogućnosti.